Iz znatiželje je sebi sašio prvi komad garderobe, a potom i torbu. Ohrabren prijateljima nastavio je da šije, dok to nije postao njegov osnovni izvor prihoda. Koliko je tanka granica od hobija do posla, to nam otkriva Višnja Višnjić-Milić u rubrici Zaletište. Kada krene na put, jedan je od retkih koji nema problem da se spakuje. Jedina dilema mu je koju torbu odabrati. Za 3 godine koliko mu je šivenje torbi posao, Miladin Eraković napravio je više od 100. U posao je, kaže, ušao sasvim slučajno, želeći sebi da sašije komad garderobe. Samo sam naprosto odlučio da kupim mašinu i onda sam počeo da učim. Nisam znao ništa, nisam znao ni da je uključim, ne da šijem. Kad sam je kupovao, čovek od koga sam je kupio je rekao kao ajde probaj. Ja sam krenuo ka mašini i shvaćao da ja ne znam kako da je probam, ne znam šta da uradim sa njom, da bi ona krenula da radi. Ali onda mi je on kao pokazao, pošto sam pustio njega da to prvi uradi i onda sam shvatio dobro, naučit ću kod kuće. Sasvim razumljivo jer na filozofskom fakultetu koji je završio to se ne uči. Kao andragog nakon studija radio je u nevladinom sektoru, a onda se susreo sa šivaćom mašinom. Prvu mašinu Miladin je kupio pre 5 godina i tada je počeo da šije iz hobija. 2 godine kasnije, kada je video da mu dobro ide, odlučio je da će ova stolica da postane njegovo radno mesto. YouTube mu je bio glavni mentor. Tu je učio kako da šije, ali i nalazio inspiraciju za modele. Sve što ja sada imam je krenulo, pa da kažem, ni iz čega. Jer ja sam od svog honorara odvojio tada 5000 dinara i kupio tu kućnu mašinu. I onda, dok sam vežbao i uskakali su prijatelji kad sam, ono što sam već rekao, sa materijalom i pokrivali taj deo. Od prodaje sam ja ulagao u dalje stvari. Proizvode je prvo izlagao na besplatnoj blogging platformi. Tako su našle put do kupaca. Možda deluje pomalo neuobičajeno za stari zanat kakav je šivenje, ali Miladin kaže da zanati mogu da opstanu samo ako idu u korak s vremenom. Ali ja mislim da imam sreće zato što sam ja generacija ljudi koje su i online, koje su na internetu. I mislim da je to ono što meni omogućava da u ovom trenutku imam veću, da se obratim većoj ciljnoj grupi. Na posao izuzetno ponosan i ne bi ga menjao. Ipak priznaje da je za rezultate potrebno dosta upornosti i rada. Ako ka nečemu težite, prva stvar je ne možete znati da li ćete u tome uživati ako ne probate, a ako se desi da uživate i da od toga napravite posao, pa mislim da je to bolje nego jackpot. Iako zadovoljan postignutim, u narednom periodu planira da proširi proizvodnju. Jedino što ne planira da promeni je biznis model po kom zajedno sa kupcima kreira izgled torbe.